dobar dan, dobri ljudi. Leti patka preko nebeskih leja, nosi pismo si ode. Најубаво се спие со собствена жена, со сите други тера на ебање. Мало ме збунјује овај наш јазик, каже, наушнице се тако зову, јер се закачују на уши, наруквице, јер тура се на руку, а што се то зове накид? Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkusem na Turbo Folk kanal Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšev, koju možda najdete na 1123. stranu u popularnu enciklopediju, regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan, direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, glavni na nebesku kapiju, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije i vrhovni komandant svemirske armije raspevanih belih anđela, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus liše i dima leba za se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi, Konstantinov konak na Viniki i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane, Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, braća suptilne milicajci i sestre puptilne milicajke, Covid Efendi i Covid Hanume, što bi rekao da je Stavrac i Cerovni, znači svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandorolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra-ranković i pra-krcunaš. Ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan, fan. Na crvenu i roznu, oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosad, dosad, mi šes, mi 7 miliona, ovci i ćurani, guske i gusani, perad i dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizevci i ljigavci. Što kažete da stavlja? U normalni brakovi se deca odgajaju, a u pederski odgijaju. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu, unavalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspertu Leskovac, lider za akcije, meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu Farbara Petrović. Bez foliranja, oni su broj jedan za asfaltiranje, asfaltna baza, profi put. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimljene Srpkinje, sunčani, je tako se kaže, sunčani, kvarcuni, preplanuli, čađevi, kafeni, kaki zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, dziftovani, prikadini, albino, antracit, Srbi, favela, tagaravela, džavela, romski četvr, gypsy town, cigone, becirk, žitan, arrondisman, kvartjere, cingaro, barrio, hitano, cinganiki, sinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže pralamio. Ko najboljše imitira sovu, pa peder kad prdne. Nemo da vas četka vara, najbolje logos farbara, sve za gradnju kupite u logos radnju. Kad ima nešto kvalitetno da se izjede, stomak će sam da vas odvede. Brza hrana kod Srećka. Među prodavnice nameštaja najhit, saloni Dic su Leskovac i nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres. Buše i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Diamant. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera.
Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063-467-707. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, to jest na tutci. On ima najlepšu tutku, što rekla Duda Piroćanka, na przdor. Ace Piroćanac je to ispravio, znači tutka na pirotski se kaže pzder ili pzderka. I odavno smo postali brend u naš cirkusland. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkusem plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici i megakare. Štrcamo na sve strane, štrcamo, štrckamo, gizerišemo, fontanišemo i to muzikalno šljiskamo, pošljiskujemo, ušljiskujemo, rašljiskujemo, prskamo, razprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, varničemo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, naša svest će se mrdne kad leptirić prdne. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno šli u Evropu od napred, ne u Rikverci, koji se vraćaju tud za Dinamiku Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za i za svi ostali vredni šoferi i momci. Tu su Miloš i Batigor, će da stigne spisak, nov spisak i Batarače, Bakarače, Babarače. I poseban pozdrav za komplet pulmologiju klinički centar i Gosen Bobana, a naš kamerman Joske, ta nas slavi rođendan, but Joske srećan rođendan, uši ćemo malo kasnije ti izvučemo. Vi vrlo pazljivo slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami i pošto ova emisija ide direktno u etar, to jest u ovaj Teslin radio Munjevod, možemo da ostvarimo i kontakt, da kontaktiramo telefonom normalno ili s telefon, da malo telefonaniramo ili telefonanišemo. Broj telefona na koji možda se javite 257-122. Igram samo kad osetim dobar biznis. Pozivni 018 i da ispričamo nešto veselo, nešto smešno, pitalice, skitalice, pesmice, radosnice, aforizmi, vicići, vicevi i vicići. Kaže pozdrav za Miju Kulića i Mikija Bukovca od Marka Nešića. Trenutno vas slušam u Leverkusen. Od ove subote Cirkus M dobija nove slušalce, moje belotinčane koji žive i rade u inostranstvu. Pozdrav za Milanskog, Ivana Buksa, Sašu Živića i Bojana Stankovića. Dakle, što su oni tamo da naprave novi Belotinac? Noje Belotinac in Deutschland. Što da ne? 257-122, pozivni za Niš 018. Ta vredan bio Časlav doktor, pa mi preko Viber pisa ili ti pisao Vibera, pisao Viber. Poslao mi gumilu vicići i tekstići, isto sve koje od kojega, pa kaže doktor Časlav u daljem tekstu Viber pisa, kaže, tvituju dve komšike onako u ulaz dok čekaju lift, i će kaže jedna, kaže, udvarala sam se na muža preko lažni profil na Facebook, onako erotika je ono i svašta nešto, i on mi napisa, vika, nađi nekog drugog, ja već imam takvu budalu dom. Opet tvituju dve komšike, ali sad preko terasa u zgradu. I ti kaže jedna, abe, komšika, a što tvoj muž toliko bre cvili i plaće? Ovi ka mi izlaze mu zubi. Kako mu vika bi izlaze zubi u 70 godine? Pa tako fino, juče je progutao veštačku vilicu. 257-122, pozivni za Niš, 018. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan, Batalio. Ko je to? Dejan ovde, Krivokuća. Dejan Krivokuća. Odakle Dejane zovete? Iz Hanovera.
Hanover, dakle, čujemo se tamo. Da, pa ja ovaj radio, eto, instalirao sam, pa tako, čujemo se. E, pa lepo. Slušao sam. Kako je vreme, Dejane, tamo? Ovdje je lepo, sunčano, eto, plus 12 grana. Da, pa isto i kod nas je ovdje sunčano, doduše malo košava duva, ali je dobro, lepo. Dejane, jeste tamo za stalno ili privremeno? Ne, stalno samo, stalno. A, stalno? Da. Ništa, Dejane, znači letos se dolazite, pa će, verovatno će da prestane ova pandemija dotle. Pa hoće, nadam se, da se još malo bliži se kraj. Pa ja mislim da... Ništa, Dejane, pozdravite društvo. Ništa, pozdrav, pa to mi je veliki pozdrav. Hvala. Pa vidimo, važi, pozdrav, živ bio. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik, elitni evropski stil, ali za klasičan srpski grill. Restoran izobiljiba sve sa roštilja. A šta je specialitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovčak u vasicu u gradu. Dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik, odloženo plaćanje na 6 mjeseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je nemanje. Telefon 42 00 391 i akcija. Svaki dan gotov ručak, domaća jela za samo 150 dinara. Telefon 42 00 391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri profesori za dualno obrazovanje Grade i Rade, Cobi malo odmara, ali će da navrati i Cobi. 257-122, alo? Nema ga, ne. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert, u Leskovac. Samo dođi i zaberi televizori, veš mašini i frižideri. A sve to prati veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac. Za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija, a kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert u Leskovac. Najveći izbor brend tehnike na jug Srbije. Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Lider za akcije. Ekspert. 257-122, pozivni za Niš, 018. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Mi je ovde Miloš iz Trupale. Miloš iz Trupale. Miloše. To Trupale je bilo pominjeno dok je bilo bombardovanje. Pominjali su samo Trupalske šume, ali ovde nema nigde. A znači, Trupalske šume, to beše... Pa kako da, beše? To ovi Beograđani, oni. A da, Trupalske. I beše ova industrijska, za aerodrom, kako se zva? Kako su ga beše krstili, ne mogu se setim sad. Kako beše, koja zona, kao se gađa, ono? Kaži bre, aerodrom i gotovo, tačno. Da, pa izmislili neki naziv. Ma, ali dobro. To iz Likovci, ovaj NATO, je Sileđije. Da. Evo, sad će svađaju Rusiju i Ukrajinu, mrtvi ladni. Da, nema. Šta sam teo da kažem, teo sam da pozdravim mog komšiju Deda Mileta. Dobro. I u njegovo ime imam jednu pitalicu za tebe. Da, čujem. Prvo moram da ti kažem da Deda Mila je poznat po jajca. On svake subote nosi njegova jaja na pijat i žene se prosto po mame. Otimaju se za njegova jajca. Otimaju se za njegova jajca. Ne znam šta je, ali... Čekaj, na Tvrđavsku pijac li prodaje? Na Tvrđavsku pijac, da, pa malo pre smo se videli i ovo... Tamo, kaže, tamo što sam stao, kaže, žene nagrabiše za jajca, razgrabiše jajca i je gotovo. Znači, ostao je bez jajca? Ostao je bez jajca, mora da čeka sledeću subotu. Evo, ovako, on mi je, on, u njegovo ime da ti pitam jednu pitalicu, da vidimo da li znaš, kaže, koja je razlika između majku na Stojana i majku na Bežana. Majku na Stojana? I majku na Bežana. Koja je
razlika između te dve majke. Ajde. E, pa ovako. Stojanova majka uvek plače, uvek je nesrećna. Aha. A Bežanova majka je srećna. Zato što Stojan je miran i on stoji, ne buni se, svakoga klepi, bije, radi mu šta hoće, a Bežan pobegne, nađe se i to je to. Znači Bežan nikako. A kako je to ime Bežan? Pa ne znam. A ovaj je Stojko. Stojan Stojko. Da. Stojan Stojko, da. Da, dobro. Ništa, Miloše, pozdravi. Kako se zvaše deda? Deda Mile. Dede Mile, da bome, deda da, Mile. On je vaš redovni slušalac. Evo, veliki pozdrav za deda Mile. Pa nek se javi ono, ako stigne, u stvari ne stigne. Pošto... Pa će se javi nego sad tamo kuburiš jajca. Pa to je to. Onda svode takvi njemu slični, naše pare i devize pretvaraće se u jaja i govna. Pozdrav, Miloše, živ bio. Bravo. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, kop čelinje saće, saloni namješta dit, sve čisto domaće. A di se nalaze saloni toliki? U Leskovac, odme iz OMV pumpu prema Ančiki, u prolaz ispod vrtić i glanc nov salon kod bivši Jug Ekspres i to sa podno grejanje plus restoran i plus samoperionica za kola. Telefon 063-499-272. Dit. Svi kohipnotisani zure u njihove ugone garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, u Leskovac, telefon 063-499-272. Među prodavnice namještaja Najhits, saloni Dic, u Leskovac. Alo? Dobar dan. Dobar dan. Dobri domaćine. E, glas mi poznat. Dragan iz Gornje Miđurovo. Imam jednu pitalicu za vas. Ajde, Dragane, da čujem. Kako se zove ovampireni Hitler? Da li to ima, bre? Pa ima. Kako? NATO. NATO. Jao, Dragane... To je skraćenica za povampirenog Hitlera. Da, po. Slušaj, tako sve sileđije, prođu si, ne stanu ta golema carstva, goleme sile, ne stanu, uruše se, pojedu sami sebe, koliko su drčni i alavi. To si, baš to je. Oni su bukvalno ko ovaj rak ili kancer, kako ga zovu, koja je stvarno jedna toliko odvrata, glupa bolest, pazi, on jede sam sebe. Bukvalno, tako će i ove goleme sile, odoše i rimsko carstvo, i da ne pričamo istoriju šta je sve bilo. Pa Hitler je pukao pa kad Hitler... udario na Rusiju, sad NATO će da udari na Rusiju i toliko će da neće bude. Oni da udare, oni huškaju druge, vidiš Ukrajinci jadni huškaju, neće, oni znaju, što ne udare ne na Koreju, onog malog, ono mala Koreja, ništa, što da, na njih ne udare, nego da, prpa bato. Prpa, kad ima neko nešto da ovo, onda nema sila, nema sileđija, nema... I baćuška ima. A i baćuška ima kaćuška. I to malo jače kaćuška ima. I treba da im ćušne. ne do bog, jer strada narod najviše, jadni ukrajinski i ruski i sve, zbog ološi. To je grozno, svađaju ljude. Pa sam... baš tako. Pa baš tako. Pozdravljam sve slušalce. Važi, Dragane, živ bio, pa se čujemo. Deutschland hat abgerüstet. Evo ga original Adolf. Ne, no. Weit über die Grenzen jeder Billigkeit, ja jeder Vernunft hinaus erfüllt. Ima Grenze, beži Grenze, 45. Oni ne pakuju artiju mesa i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa. Klasičan mesarski mlin u Novalin. Obalja vigoveda i telci za crnci i za belci. A veprovi prasice pretvara u nekoliko vrste kobasice. Pa budke, polutke, fileti, kotleti. Bifteci čereci na rez sa svem koski bez. I svi pravi gurmani odme ima da go na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac u Ivana Milutinovića i kod Tričko Mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732 407. I njihova parola glasi
Klins iz Bijesa, Klin A. Koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. 257-122, alo. Alo, dobar dan Mio. Dobar dan. Ovde deda Mile iz Trupale, što me Miloš sad pozdravio. Deda Mile! Jes. Pa deda Mile, da li odoše jajca? Evo, sad sam ušao kod Kokice, tamo skupljam gospodice, se pobiju za moje jajca. Da pa, stvarno li je toliki grabež? Pa grabež, ta se domaća. Pa domaćin. Tako domaćin čovjek ima lepu robu. Pa da. I sve se prodaje, ali tako, deda Mile? Proda se, Mio, pa to su lepe, gospode, dame, ljubazne. Pa to znate kako sad zamislite da se vi... Čekaj, kako pitaju kad dođu? Jel vam taze jaja, jel su od kaze, što su, pa ja sam juče kupio, pa ja sam, pa znate, vi ste tako ljubazan. E. I... Evo, piši, a zatim ispred predsedavajućeg bacio torbu s jaja. E, Mio, ajde, pozdravljam, Milo samo komšiju puno i daću mu ja opet neki vic. Može, deda Mile, obavezno. Neću ja da dajem vicevi, ja ću njemu, to će uvijek vas da pozove, a dajte mu neku nagradu opet. Pa, deda Mile, dok mi ne vidimo kakav kvalitet, razumeš, ta... Ovo... Ajde, ako ćete, ja mogu i da donesem kuću. Šalim se, tamam. Šalim se, tamam posla. Deda Mile, živ bio, pa se čujemo. Ajde, se najbolje prijatno, pozdrav. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpuno zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju. Logos trgovine plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine nalaze se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjazvrtku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok kod Kape Dom, telefon 018-45-60-977. Logos trgovine plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus, svaki mesec, akcije i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni i ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, sve za gradnju, kupite u Logos radnju. 257-122, pozivni za Niš, 018, alo. Pomože Bogo si Mio. Bog ti pomogo. Milivoje iz Golemi Čivlik. Milivoje, Golemi Čivlik. Preko puta Zadru. Tako li je? Bate koje? Bate Milivoje, šta ima? Pa ništa, preko sutra vi znaje da je... E, malo glasnije, Milivoje. Preko sutra da je Zoja. Naš najveći praznik. Aha, čekaj, danas li beo tri jerha su danas? Tako je. Da bome. Ali Zarezojac... Zarezojac, da bome, to je... Sveti Trifun. Da se zarez... Tako je, da se zareže... Sveti Trifun, jasno. Vinova lozica, da se ljudi poprikane, Malkovin Cerećica, sve pored, kako je red. Tako je. Ovo našto, što se kaže srpsko... Do duše, oni ga sad okrenuše na ovaj 14. Kao dan za ljubljeni, pa ovo, to no... Se Mio, pa vi ste doktor, nauka. Ne, nego da... Narod, kakvi ovaj, dan za ljubljeni? Zna se, broći, Valentinovo. Zna se svaki dan čovjek si obitno yes. Voli ženicu. Pa kako će slave ljubav bez vinu? Nikako. Pa nikako. Ja kažem, to je dan za ljubljeni u vinu. Pa. Je li tako? To samo možda vi što su malo, ajde da ne kažemo, zavrnuti što će da udare na Rusiju i tako dalje. No, na... Ma oće one, mislim, oće. Ma jo. Ma nema ništa. To si mio. Nema ništa. Nema ništa. To samo možda
zove najmi da je malo plaši. E, da. I tako da, da je dovode u neprijatnost. Mi svi znamo... Pa dovode da, narod, da strepi narod, jadni ljudi, da se, a, da se da plaši. Se da se poslije te dani 5000, dani 10000, dani ovdje, ko je predal za, za dužinu me dobro. I moje cukunu nuče, nego ajde, neću da račiti sad za politiku. Bitno je da smo mi, što se ono kaže, domaćini čoveci. Tako je. Da ide ta Sveti Trifun, odnosno naša Zaredloja Pirotska. Da. Da se poprikanimo. Mi se dogovorimo sa našim samo pobratimo Spasa. Mi u zadnje 35 godine, 40, skupljamo. Te izgledamo naše slovo, isto se, brat, tata, Stančin, Noha, Stančin. Noka, Šijak, tvoja Bopča, ti poredite kada Beruse. Znači, sve ste se dogovorili. Pa domaćinski, mislim, ono, korona, korona, vata koji ne piju rakiju vino. Jasno. Ne piju, nema ništa, kova tanje, brate, nema to. Milivoje, mora ga kratimo. Ajde, živ bio, pa se čujemo. Pozdrav, eto, da čuli ste svi, to je Sveti Trifun i Zarezoja, to je pirotski kraj. A gde se zarezuje vinova loza, znate svi. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon 065 99 00 300. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi, da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063 467 707. I pozdrav, ovo ide za Beč, a, za Danijelu i Bobana, a i pozdrav za nameštaj Mita u Bobište, za Peđu i Dejana, najbolje vozače, i za Ranđu. E, a, Duško Mijeku. Vi vrlo pazljivo slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. Ali iskoristim priliku da pozdravim porodicu Bukovac, da pozdravim Bratislava i njegovu suprugu Slavicu, i veliki pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, i da pozdravim majstori. Rekli su, nemoj mi ono da pričaš što kaže majstori Lažuckaju, ponekad Lažuckaju, znači nije to ono laganje, nego Lažucka, no. Neko vi političari, nego pa malo nalaze, to nikom, nikom to ne škodi. Prodajem električni špored iz Pirot, nikad nije uključen na trojku. I kad smo kod Pirot, pozdrav za Šraf Shop čuveni, to su Mara, Miljan, Marko, Nadica, Đole, Jovan i Dača Cererče, on je inače frizer. A broj telefona na koji možete se javiti 257-122, pozivni za Niš je 018, pa onda 257-122. Alo? Dobar dan, gospodin Mio. Dobar dan. Kako ste, šta radite? Evo... Ovo tamo cirkusi se prave, zezate se. Pa malo se šalimo. Šalimo. Da, da napravi, bre, ti za moju struju. Evo, a, ružo, ružice. Ružo, ružice. Borimo se, bre, ružo. Pa ja ne znam, evo, koliko poruke smo poslali i na pa, ovog... Pa ne, bre, poruke direktno kod direktora što kupio Vranjski mi ovo i struju. Pa ko je, bre, kupio struju Vranjski? Pa samo, ne znam kako se zove... Pa ne, bre, to je... Na repetitori ovamo kod nas. Nije Mičko, Mičko je dao otkaz. Mičko je podneo ostavku, onaj... Mičko, ne znam kako mu veće prezime. Pa kako, ajde da napravimo, ajde. Nema onaj se ono zgužveno lice, onako malo, ko... Aha, aha. Ko pit bulu, onako malo. Ajde da se pozdravimo. Ajde, ružo, pa da... Ajde, bre, kje pijemo. Ružo,
poslu. Evo, kažite vi kako se zove taj da ga pozovemo, evo će da mu pustimo. Ma ne, znam ime, ja da znam, ja bi došla u Niš kude njega. A zašto u Niš? Iz Nišli su odgovorni. Pa on je A iz Niš su odgovorni. Pa da. Pa onda sad ćemo mi da urgiramo, sad ćemo da pošaljemo da, tamo. Imate pobedu, bre, nemoj tako. Ljudi, žabe ima da odu ako treba. I specijalne jedinice ovo, Ružo, da ga dovedemo na lice mesto da vidi kako se mučite. Neka ga dovedite. Nedelju dana da bude kod vas gost. Da bude, da vidi da nema vruća voda, da nema ništa, pa da vidi kada možda preživi ili će trkne ili će da ostane. Ja mislim da će da pobegne posle 15 minuta. Da pobegne, neće ga vržemo. Da će ga vržemo, Ružo. Ružo, ima li neki vic? Da zablažimo situaciju. Ne, ja znam vic, neću da uopšte da pričam, ako počnem, to je posle svima da se smije ovde u Vranje, ovde su ljudi. Ba, šta će, će pričaju u Vranje, će kaže... Drugi put da vidite vi. Će kaže, Ruža pričala... Će kaže, pričala Ruža svašta. Tako li je? Ružo, ajde. Živa bila, mi ćemo da nastavimo da urgiramo i da pozdravimo sve Vranjanke i naše Vranjanke su... Pesmo gostavlja Ruže. E, posebno da bome. Ajde Ruže, živa bila, zdravo. Daje se na znanje, na svi koji hoće da unaprede imanje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje, i blagosigat čici nove folije za plastenici Bane Komerc, možda i da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, plus... Ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc. 257-122, alo. Halo, Deno Mio. Dobar dan. Ovde opet Miloš, nisam planirao da se javljam po drugi put, ali zbog ove gospođe Ruže možda možemo da rešimo problem sa struju. Pa kako, može, Miloše? Pa ona može, prvo ne znam njen status, ona može da dođe kod ovog mog Deda Mileta, ovog Dobro. Sadoša jaja. On je čovjek sam je tu, treba mu tako jedna gospođa da se greju i kod njega ima struje, ima sve, ima i da se popije i da se pojede, tako da gospodin Ruža... Da napravimo kontakt neki onako. Tako je, da napravimo kontakt, ako možemo da ih spojimo i ovo, da se onako želi da se preseli tu u Trupale, najljepše selo. U Trupale. Pa slušaj Miloš, evo čula je Ruža, pa će vidimo reakciju. Ja znam da moj deda Mile sigurno će da pristane. Deda Mile li je sam? Deda Mile je sam, on je ostao pre par godina, bez supruge sam je, tako da baš bi mu dobro došlo društvo. Miloše, čujemo reakciju. Važi. Živ bio, zdravo. I, gde sam stao? To sam stao. Pa kako bi se ja pitam gde sam stao? Jedno pitanje za svi. Gde to ima obe tri? More četiri. Mala pomoć, šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata i kompjutera i električnih skutera, Home Center Vera, sve za svi, u prodavnice 4+4, 8 Radnje, da ih posetite, vreme je zadnje, u Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš. A Lal Vera, Home Center Vera, telefon 064-80-33-922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera, 60 km vozenje sa jedno punjenje, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, telefon 064-80-33-922, Home Center Vera. I jedan specijalan pozdrav
za svi zaposleni u super mega market Spin u Leskovac na čelu sa mog prijatelja i brata Jocu, a posebno za najlepše prodavačice i kasirke koje zdušno i od srce pozdravljaju najboljeg šefa koji se zove Bondi. I sad ide suhomesnata linija, prva liga, Maja šefica, Maja inače pravi najbolji ajvar u Živkovo, a juče je bio rođendan. Srećno, Majo, srećno i nastavljam pozdrav. Olja, Gaga Školska, Bilja, Jelena, Džama, Tanja, Ana Crvena, Suza Plavuša, tu je i Cica i kasirke, Kristina, dve Marije, Sandra, Deni i Slobodica. Je Toponica, ovo je duševna perionica, radio Rasonica, Cirkus M. Ovo je čarobni pendrečić, čarobni pendrečiću, čarobni pendrečiću, s tobom sve sile mrake i haose izlečiću. Abrakadabra, ciribu, ciriba, ciribi, ciribiri ripčiki, hokus pokus džokus, Samanta fokus. Oči Plamela, Anderson Pamela, čorbica gusa u Moniki na usta, povliju dudinke i srpske merlinke, ocemke fišeci, smeso bureci. Cirkus M. Za one koji ne znaju, ovo je bio glas Jovana Kuzmanovića, inače on je bio Cajko, Bog dušu da mu prosti. Plove patke preko Savu dok se u Savu ne zaglavili, plovi patak preko Baru, nosi pismo na vrk, kljunicu. Pisao mi brat ili bata Neško, moj dobri komšija. Poslao je neki aktuelni aforizmi, aforizmi su uvek aktuelni, pa kaže u daljem tekstu hemijsku plavog rukopisa Satirikon, kaže: građevinska mafija polako postaje temelj našeg društva. Primorani smo da dobrovoljno damo krv. Radimo kao crnci, a zarađujemo kao Srbi. Poplava kredita prouzrokuje sušu kućnog budžeta. Neka naseljena mesta će dobiti vodu kad se Arktik otopi. Kao vlasotnice Zrenje. Ne diriguje on, nego mu se ruke tres. Ko sa đavolom tikve sadi, ima koalicijnog partnera. I za kraj, moj dobri komšija Bataneško kaže: deca se boje mraka, a roditelji sutrašnjeg dana. Zašto je to tako? Ja to stvarno ne bih umeo da objasnim. Možda ima neki naučnik koji će objasniti. Da. Bože, kako su cene ripnule! Ko je bre cene? Gde ste čuli da su ripnule? Ja nigde nisam čuo. Vidite da su bre zamrznute be. U 200 kinte od i zamrzni, nismo ga mi zamrzeli cene, jesmo ga zamrzli. Čekaj, kako se kaže sad? Zamrzeli cene ili zamrzli? Zamrzli, po istomu dođe. Da li možda se podigne ceo grad na Đivu? Može, ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest. Da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Samo ga pozovite na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremaju teren sa bageri. Pa separacija, ćefti, pesak, ćef, šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest. Palivene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, palivene cevke za šahte i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. Alo? Pozdrav, Goran ovde. O, bata Gorane, dobar dan. Dobar dan. Evo, podsjeti me pesma Miki na početku, ono, Marka Srbijanca Vrevi. A, Marko Vranjanac. E, to je samo dokaz i glavni anđeo Vrevoil srpsko ime i anđel imaju srpske imena, tako da Miki mu dođe stvarno vođa na anđeli. Jeste tako? Jeste, jeste. Jer se kod nas kaže Vrevi, Vreva, Galama, priča. Da, Vreva. Pa Vrevoil je glavni za priču i za knjige. Mm-hmm. On je pisao. Tako da
Evo, da krenemo malo sa aforizmima. Da, umesto, umesto da steknemo imunitet krda, stekli smo mentalitet krda. Nije problem što sit gladnom ne veruje, nego što gladan sitom veruje, pogotovo pred izbore. Da, pa kaže, stigli smo do dna, dalje ćemo metrom. Sad, to ne važi za niš, mi ovdje si plovimo po nebeski talasi sa smiju. A oni neki idu u Beograd. Mama, imamo si mi da bome nas. Oni, dobro, taj metro, oni metro bre nije samo ispod zemlju, metro ide i iznad nad zemlju i preko ulice, ovo nije samo da se kopa pa sad sve da bude, ovaj. Ali dobro, sad nećemo mi bre ništa da se mešamo na... Ovaj, tamo na Beograđanci, jel tako? Ma kak, sad kad mi napravimo Niš na vodu, zamisli, Niš na toplu vodu tamo oko Nišku banju, Niš na toplu vodu, le, pa gde to ima u Beograđanci? Evo, pošto malo prekažeš da se boriš, znaš šta, lepo bi bilo da se boriš ko Boris Johnson. On pravio žurku u vreme long down. Pa normalno. Znači, i treba si mi ovde tako... Pa čekaj, pa i ovi naši se skupljaše koliko ja znam. Pa praviše si isto žurke i sve. On očigledno ne poštuje nametanje volje jednog centra i sveta koji želi da sve zatvori. Samo da to se tamo ovaj, čuje, pa... Da bom. Bategorane, tamo se čuje pa javnost reaguje, razumeš? Ipak, eno, gledaj kako su one futbolere... Kamionđije, vidiš da se bune u... Bune se, normalno i treba da se bune. Traže za narod. Pa i treba da se bune. Pa dosta je taj nevidljivi centar koristio da, epidemiju. I to će dođe, i na to će dođe kraj. Bategorane, živ bio pa se čujemo. Pozdrav, a jedan ovako poseban pozdrav za svi zapošljeni na pumpu Butan Gas. Odmah iza Donje Sinkovce kod Leskovac, za mog prijatelja i brata Nikolu i za najlepše žensko osoblje u sastav Jelena, Aleksandra, Saška i Natalija. Kus M. Stigao mi jedan Viberpis od mog prijatelja i brata Bucu. On je inače držao najbolji kafić u Niš, Adut u podzemni, pa kaže brat Buca. Dešava se na ulicu, jedna plavuša prilazi na čoveka koji vodi kuće na uzicu i će kaže, jao što je lep, jel to enterijer? A ovaj će kaže, nije, ovo je Labrador Dali. A... Buca mi poslao i guslo gudilice ili ti narodne mrso mudilice. Žene ne vole da nabrajaju te stoka, kreten, budala, majmun, idiot, djubre. Ona je to za čas krate u dve reči. Ovaj moj. I za svaki zagoreli ručak sedi žena za kompjuter. I za svakog muškarca za kompjuter sedi zagorela žena. Oni ne rade po princip štap i kanap, ili po južnjački vrca i prut, asfaltna baza profi put. Da više ne kršite kraci, poputeljci i blatnje visokaci i da ne popunjavate rupe sa šut, tu je za vas asfaltna baza profi put. Sa najsavremeniju mehanizaciju prave najasfalt, ekološki, organski, neprskan, vodootporan, ziftisan, vakcinisan i onda više neće ima nerviranje zbog truckanje, samo tvrdo asfaltiranje. Asfaltna baza profi put, telefon 069 65 39 44. Da se više ne peva, drma, drma, kal drma već, da vam auto klizi ko avion po pistu, prvi su na drumsku listu, bez foliranje, broj 1 za asfaltiranje, asfaltna baza, profi put, telefon 069 65 39 44. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad. Jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad 063 467 707 i jedan poseban pozdrav, specijalan pozdrav za svi zaposleni u firmu Nelvas.
posebno za Gocku, Goricu, svima znanu i kao da Petrija, za, onda za Suzu, Gocu i Maju, to je firma Nelvas, koja u Leskovac, koja ga je čuven brend Deda Vasa. Mnogo ima veze sa Dunje i ostalo voće, tu su i muški, glavni tehnolog Čeda, Jovica i gazda Nenko, što pravi najbolje slatko Dunje, do duše Gocka ga pravi, on samo gleda. I pozdrav za za da bome za mog prijatelja Bata Ljubu, za Bata Saletu i Mikicu i da neko ima. Alo. Alo, dobar dan. Alo, čeka Mio. Dobar dan. Gde si, čeka Mio? Ko je to? Evo, malo šište, Autogas, Stojković. Stojković. Da, Autogas, malo šište, na ulazu iz Leskovca. A, na ulazu iz Leskovac. Da, da. Dobro, pa znam gde je. Evo, da ispričam jedan vic. Ajmo, Stojković. Ajta mi jednu pesmu, čuti posle kaže. Sa Mikija će se dogovoriti. Ajde, Stojković. Sedi Mara, kraj bunara, otu didu držan dara. Prvi seca, drugi cepa, a treći pazi gde ulazi. Dobro ve, Stojković je ve. Čika Mio ve, dobar si ve, jao. Stojkoviću. Jao, može Stojkoviću. Pa došli. Da jen, ej. Sad zem, dari keciju koga stigneš. Malo šište, malo šište. Na, ej, molim te jednu pesmu. Evo se Mikija, dogovori se s Mikija, ajde. Mamo, baži, ajde. Ajde, sad dogovori se sa Mikija, dakle. Eto kako, ispozdravljamo se, precizno bušenje i sečenje, sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon, 065-99-00-300. Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon, 065-99-00-300. I, je, pozdravismo li mi, Miki, ovaj, pulmologiju, klinički centar, pa da im pustimo jednu lepu pesmu. Če volim cirkus M, nego lebac da jedem. ...257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Htio bih da pozdravim vas, Mio, i vaših saradnika koji nam dajete tako lepo raspoloženje. Hvala. Kako se zovete vi? Da, Slaviša se zovem i ispričao bih jedan fazon Vico Perić. Može. Ulazi majka u sobu kod Perice i gleda kako Perica šeta i tek majka kaže Perici, pa kaže Perici, zar nemaš online nastavu danas, kaže mama, ne, danas smo na ekskurziji. Ma, Perica je čudo, Perica je čudo. Slaviša, odakle zove tebe, Slaviša? Iz Beograda, iz Beograda. A, da. Da, iz Beograda zovem, tako da, Slaviša, kako je vreme? Sunčano? Lepo je, sunčano je, lepo vreme, fino, jutro si je malo duvo vetar, onako hladnika, ali dobro, sve u svemu je dobro. On kad se naduva stane. E, da, pošto ovo radimo u jednoj prodavnici, da ne reklamiram sad prodavnicu, i mnogo ovo dođu ljudi ova tako naduvani od vetra. To je to. Ovo, to je to. Ovo i mogu da, sad ne znam da li bi smelo da kažem da vi reklamirate jednu ovo firmu tu, ovo, da li bi smelo ja da kažem. Oj, a da pomenete prodavnicu tu? Ne moju prodavnicu, nego što vi reklamirate. Koju firmu, slobodno kažete? Iz Navalina, ovo što... A, Mesara Marinković. Dobro. Da, ovo, mogu da kažem da sam naišao na njihovu... Na njihove proizvode. Proizvode, da.
koji se prodaju i mogu da kažem da su stvarno odlični. Stvarno je kvalitetno, izuzetno ima i roštilj, mese i ovo da snabdeva, da bome. Da, ovo, veoma je, ovo, mogu da pohvalim stvarno. Jeste, jeste. Marinković je. Jeste. Evo, lepo, lepo Slaviša. Lepo. Tako, to je. O, kad pominjamo ovaj vetar, on meni me onaj Željko Mitrović izgleda da stalno ide po vetar. Pa ide. Non stop na duvan. Pa to je to. Nemoj. Slaviša. Slaviša živ bio, pa se čujemo. Pozdrav. Evo. Dodužen je za ono duvanak, to ima i šmr... Ono ti, onda ti nos ti procuri kad duva mnogo, pa onda moraš da šmrkneš onako malo. Šmrk, šmrk. A, muče vas problemi, golemi i mali. U tešku depresiju ste upali. Treba kući ili stan da se leči, da se malteriše farba ili kreći. Ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi. Plus da bude kvalitetno i za malo para, e, tu je Petrović Farbara. U Babušnicu, u ulicu Ratka Pavlovića, BB, telefon 065-81-71-158. Farbara Petrović, plus tovarište komplet građevinskog materijala. Oluci, a ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović u Babušnicu, telefon 065-81-71-158. Farbara Petrović u Babušnicu. Alo, dobar dan. Alo, dobar dan. Vaše ime? Najlepše. Najlepše, Dragan. Abe, mi o godinu dana be, se nismo čuli, brate moj. Godinu dana? Godinu dana. Ono dve, da... dve godine pandemija traje već. Slušaj me, be. Slušam. Ja nisam teo da te zovem, majka umrela, Bog duš uvo prosti. Bog duš uvo prosti. I da ne isterujemo cirkus. Dobro, pa... Ali, prošlo je ovaj... I sad se čujemo, brate. Vidim, ti si... Čujem u stvari. Da? I dalje u sedlo. U sedlo? Ali ti jašeš, brate, i dalje. Jao... So, kako? Jel, mislim, dobro, to su fino ovako stilske figure, jel tako? Ali gole... Pa jeste, pa jeste. Do, do, bome... Sad kakvo je sedlo i razumeš ono šta jašemo. Slušaj, mi, to nije... mi u te neke godine da ne bi trebali probiramo. Kako beš? Čekaj, u mladosti isto je važilo ono koji bira masturbira, tako li beš? Tako beš. Da, bo. Tako da važi si to za, za sva godišta. Pa važi me, brate, kako ne važi. Kako beš ono... Ko ne onodi svašta, ne onodi ništa. I to je isto. Ali se ispričamo erotski. Ovo mi je neverovatno. Pa kao da sam postao ova Jovana, bre. Ova. I to, ti jes tebe ovo. Ova be, ona be stručnjak, be oca. Ko bre, ona bre. On, be, or, pazi. Ona stručno lice be. De, pa jesi vidio koliko u glavu ima? Pa čuje. Ono, be, pazi. Ja ne znam kako se to navuče, onako klimer u ravnotežu, malecka, glava golema i onda malo ja nestabilno. Ne, ona kad ulazi onda na vrata, sjerno ulazi na kant. Ne, na kant, da. Na kant ulazi garantovan. Ona ovo, ona put slučajno gleda, vidim šešelj se di onda ona kad najdje od tuda. Na kant, da, da. Na kant. E, Dragane, Dragane, tako kad nam neko hoće predstavi nekog da je lep, da je nešto neverovatno, a mi ko svi ćoravi ne vidimo, mi sad se ne razumemo šta je lepo, šta je zgodno, šta je... I onda sad, ne, evo recimo, ono stižu non stop neki na Viber, ovo, pa neke lepotice, ono nije normalno koliko lepi žene ima, koliko, koliko, da ne pričam za Niš i za svaki grad, bukvalno svaki grad ima mnogo lepe žene, osim Englesku tamo već. O, to da ne pričam. Tamo. E. Tamo je ova kraljica najlepša. Da znaš. Najseksi. Ona je najseksi. Dragane, živ bio, ispričamo se. Čekaj, bio be. Kaži, da li ima vic neki? Vic, ajde, može. Montenegrist. Može. Bilo tursko vreme, znaš. Dobro.
Turci tam bili po Crnogoru i sad oni acetić jaše na konja, tu sablja, tu kubura. Razumeš, i sad jaše na konja, a žena vodi konja. I ne idu Turci. Aha. I siluju ženu. Ete. A je ništa. Ovaj ne mrd od konja. Ovaj ne mrd od konja. I sad ništa, idu oni dalje. Kad oni od Turci kudeli bili, šta li je bilo, ne znam. Ete Egipa. I oni je pek tamo, Pašal je glavni komandant na Turci. I kad suže, a evo žena da go ne maltretiramo, mi se skide ovoga od konja za zvor. Ti znaš, kod Turci to nije važno uopšte, muško žena. To nema sad. E? To si nije. Završio je rabotu, jašava i dalje. I ide oni vika, Avetinjo, a što ću tiša, reći nešto jadna. Ova ništa će. A učuješ da ti ja velim, reći nešto jadna. A što? A reći nešto. A je li, kaže čovjeku moj, a što ti nosiš to svjetlo oružje? Kaže Avetinjo, Zenetino jadna, ti ništa ne znaš jadna. Kako ništa ne znam? Ne nosim ja ovo svjetlo oružje, čuvam guzicu na obraz. Ali dobro je jehao posle. Pa dobro, bro. Dobro, izdržava pa ono je. Sedlo ima. Kvalitetno sedlo ima. Dragane, živ bio pa se čujemo. I ti, vrate moj, pozdrav. Zdravo. Pa dobro. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GM. Vaš je samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10. Telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalna popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Evo Mio, kako si? Dobar dan. Srbi su na telefonu, da smo se čuli. Srbo, kako je Srbo? Dobro, evo, malo tu pekljam nešto, radim i pa rekao da se javim, čujem vašu emisiju. Aha. Pa da kažem jednu pesmu. Ajde, čujemo Srbo. Evo, slušaj. Ali polako, nemoj polako, da brzgaš, polako. Polako, nema problema. Pokušavam da utišem sebe, pijem kafu, pušim cigarete, ne mogu da se smirim, bez zubava i ne mogu da živim. Muziku sam pustio, jakom se vino svira, u srce me nešto dira. U godinama pa neka jako zaboli, takve su prijatelji kad te nešto boli. Ljubav treba da se voli, a ne da je pod noge gori. U očima me, to će čijem puta da poloj noko treba. U očima me sjaje lepota, a osim prolazi vota. I mogu se nežne, pravilne, prirodne, nežne, umiren da ih ljubim očeđe. Sve je cura lepa kao san, koja se ne vidja svaki dan. Znam da postoji negde da očarava ljubav svojom, što je nazivam ljubav mojom. Ljubav je moja, potrebno mi je ljubav tvoja. Toliko. Srbo, ja mislim da bi Aca Lukas ovo tako uklopio i napravio pesmu. Pa trebalo sam da zapišem, ima dosta toga, ali ne mogu da kažem preko radija sve. Ja kad bi sa njome razgovarao, da bi drugače to bilo. Da vam. Srbo, će se čujemo opet, živ bio. Pozdrav, da si mi živ i zdrav. Da. Bio vredan i moj drugi brat Đerma, drži pekaru Đermanović u Lamele u Leskovac i preko Viber pismi poslao, i on mi poslao Gomilovi Cići, kaže, dešava se u jednu vrlo savremenu porodicu, zajedno su u kujnu majka i ćerka. I sad će pita majka, ćero, ne li se ti drugiraš? Ne bre, mamo, vika, što? Pa tako vika, se češ lukat sa karticu.
Aha, evo, Đerma poslao, kaže, koktel tri praseta, način pripreme. Uzmete liter rakiju i pozovete dvojicu prijatelja u gosti. I onda se usvinjite, ono što bi se reklo, onako, tu ima veze poezija, kad se, da, bojemi su se usvinjili, jer bojem je bojem. Ovo su pijandure ostali, ali bojem kad se usvinji, on se usvinji na bojemski način. To isto kad su za druga Tita pričali. Da li je ono di, ono, no, ono di, ali ljudski, toplo. Ako treba, lično kod predsednika. Izvini, Miki, nisam čuo. I u skladu sa tim, hoću da imam sagovornika kad te okrenem. Čekaj, Miki, možeš... Ako treba, lično kod predsednika. Molim te, reši problem za ružu iz Vranja što nema struju. Evo, mi te zamoljavamo odavde iz Niš, iz ovu duboku provinciju. Zamoljavamo te, teta Jovana, rešite problem na ružicu, na ružu u Vranje što nema struju i 19 godina. I poslednje uključenje za danas, alo. Goki ovde je da obeležimo sa vicevima. Boki! Da bome, evo ga. Kaže, žali se mu od doktoru. Dobre. Doktore, ne mogu da dišem. A doktor kaže, sestro, donesi mi instrument. A mujoć. Pa doktore, ja ne mogu da dišem, a tebi je do muzike. Odmah na sviranje. Da, vama. Znači, da ga završimo. Zovu me na slavu i pitaju da li sam vakcinisan. Aha. Pa dolazim na slavu da jedem, a ne da igram tenis. A ne da igra tenis, je li tako? Da. E... Pozdrav. Čujemo se živ bio, a ja sam zamoljen od osoblje i vozači City Taxi iz Leskovac da ponovim jedan vic. Evo ću da ga ponovim. Kaže, u jedno javno preduzeće, nije javna kuća, mada slično, organizovali svečanost povodom kraja na uspešnu godinu i ko što si je normalno, svi se iznačukaju, već ovo kad smo pominjali da se usvinje, da se ovo iznapiju, svi se iznapiju na, i to se napiju na kolegijalnu bazu i u jedan trenutak direktor će kaže, a sad gasim svetlo, pa koj koga dofati? I sad ugasi on svetlo, a jedan tip normalno mrtav pijan dofati babaseru, a ona će, pa nemoj sinko, ja sam star. Stara, stara, ra, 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 ra. I mic po mic, ili što bi rekla ove ra, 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 starlet. Što bi rekla ove snajkera, dodajke, starlete, gumenjake. Ovo je bilo direktno uključenje iz zadruge. I znači, dole pokošene rošine i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic, dođemo do kraja u emisiju. A da bi cirkus mogao da cirkus sliši, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Konstantinov konak na Vinik. I akcija svaki dan, gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest. Braća suptilni milicajci, sestre puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekli da stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog. Šta je rekao deda Stavra Ciceron? U normalni brakovi se deca odgajaju, a u pederski odgejaju. Svi pravi gurmani, odma ima dagu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu u navalina. Gazda Novice sa dva sina i deda Zoran, a kada za kvalitetnu tehniku obuzme DERT,
nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert, u Leskovac, lider za akcije. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, bez foliranje. Oni su broj jedan za asfaltiranje, asfaltna baza, profi put. Braća, dimljeni Srbi, sestre, dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanali, čanjevi, kafeni, kakav noći. Što rekao brat Indir, zvani crni džung. 101. indijsko koleno. Moj beli druže prala mio, ko najboljše imitira sovu, pa peder kad prdne. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Među prodavnice nameštaja najhit saloni Dits, Uleskovac i nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres sa podno grejanje. Buši seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, firma Diamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera, električnih skutera. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. On ima najlepšu tutku. I odavno smo postali brend u naš Cirkusland. Ponišavo plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megabici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo i to muzikalno, šljiskamo, podsliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo jutro, klekčemo, izgozokipujemo, istiskujemo i ceđujemo, gozomanipulišemo, čučkakimo, tvrdostoličimo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetujemo, funijemo, slobodno dostavljajte novi izrazi za golemu nuždu i magiju. Katranjošemo, murdarimo, šljokorimo, golemo nuždimo se od Eiffelovu kulu, more od Avalske toranje, to je digitalno, ono, digni, digni, pardon, digi, digi, digitalno, čukamo u bubanj, potok, a naplaćuju nam u vrčin i to je debelo. Keš! Metrojišemo, plavo mostujemo, razdevičavamo, deumferišemo, paza, šivamo, krpimo, miki to sve, cvikcanglujemo, emnuhrejišemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampojemo, vrničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraj, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Peča zvani Freud, naša svest je se mrdne kad leptirić prdne.